Alo be, kuj smeće sad? Vidiš da imam egzistencijalnu krizu, ne mogu da nađem kapu. Hoći svoj kašket nazad, morat ću da ga uzmeš od mene mrtvog. Pa dobro, to i neće bude neki problem. Dođi na mesto gde su se tvoji prijatelji, moj saradnik Ken prvi put suočili. Koji be prijatelj be? Kako koji, pa duh? Pa ne znam gde je to. Pitaj njega. Pa ne mogu. Zašto? Zato što je on umro. Pa lepo ubijali ga vanzemljaci. Valjda. Sam ti ubio? Jesam. Jem ti sve. Nebitno, šaljem ti koordinate. Dobro, ali... Pazi, mora budu posne. Posne koordinate. Šta ti nije jasno, rekla mi Jela da se u petak mora posti. Alo? Debeli? Žabaru? Izlazi bre napolje, pizda ti materina. Šta je bre bilo, seljak? Ej bre, nemoj tako da pričaš sa mnom. Ma poješ mi ćufte moje italijanske. Pojedeš ti meni kukuruz čurinski. Dobro bre, malo ti što si me smanjio, još moću ubiješ. A mi pomogneš nešto. Jes će me boli uvo. Dobro. Ja ću onda ovu turim u pasulj. Jo, nemoj, molim te, ću ti pomognem Luigi mi. A idemo da skupljamo još drugari. Kog će zovemo? Ne be Bobane, još ti si mi falio danas. Dobro be ljudi, šta vam je danas? Kako be šta mi je? A bi izbušio si me svilu. Pa što si mi seno... Nema veze, bilo prošlo. Dobro, šta hoćeš? Treba mi pomoći. A ti nisi čuo sam se ja penzionisao. Ne ratujem više, boli me uvo. Dobro. Čekaj, si video duha negde? Ubili ga vanzemljaci. Evo ti. Sutra u 6 kod mene. Dogovoreno. O, Bučko, gdje si? A be Bobano, voli ti sin be. Ja sam bre Mario bre. Mrš bre.